Dani evropske kulture, dani evropske baštine obeležavaju se danas i u osnovnoj školi Sveti Sava ovde u Mladenovcu. Razgovaram sa direktorom Milisavom Tomčićem. Mnogo zdrave energije, mnogo volje, mnogo ljubavi prema evropskoj kulturi danas od najmlađih. Direktore, lepo je danas ovde u školi. Pa evo jedne divne prilike povodom Svetskog dana jezika, odnosno evropske baštine, da deca kroz pesmu, igru i na neki način upoznaju različite kulture. Mi kao škola naravno otvoreni smo prema svim, što kažu ono, stranama sveta, od lokalne zajednice pa i šire, i tako pokušavamo stalno da deci stavimo do znanja koliko je jezik važan i koliko je jezik bitan u životu jednog čoveka i da tako eto negujemo tradiciju. I mi pored engleskog jezika koji je prvi i obavezni jezik, mi izučavamo još nemački i francuski, eto tako, znači pokušavamo barem na ovaj dan da deci na neki način dočaramo i da kroz ovu igru nauče nešto o nekim drugim kulturama, o drugim običajima, drugoj hrani i tako dalje. Ovo vidite ovde dosta danas neke hrane pripremljeno, sve u stilu tradicije tih naroda i tih zemalja.